Bila si Vukovac, koliko sam sada mogu da čujem. Zbog čega baš gimnazija? Pa, volim prirodne nauke i želim da nastavim fakultet za prirodne nauke. Znači, ti si upisala koji smer prirodno... Prirodno-matematički. Pa ovo je ovo tvoja prva želja. Da. Jesi zadovoljna? Da. Šta očekuješ još od gimnazije, recimo? Pa... Ovde se gimnazija važi za jednu školu gde se zaista mnogo uči, zahteva od učenika. Jeste to isto tvoje očekivanja da svoje znanje... Da, to gradim znanje. I kasnije na nekom od prirodnih fakulteta. Kakav si učenik bila? Odličan. Vukovac? Da. Upisala si gimnaziju upravo sada. Zbog čega gimnaziju? Pa čisto da mogu posle da upišem šta god želim. Zbog fakulteta, da. Još ovo mi je, nisam se opredelila baš za neku struku, nego nešto što će mi biti kao neka podloga za, ili osnova za fakultet. Još uvek sve to verovatno nije iskristalisano, ali se tokom gimnazije se tačno zna koji fakultet je tako. Da, šta hoćeš, pošto još uvek stvarno ne znam. Koji se smer izabrala? Prirodno-matematički.